veče, ljudi, dobro veče. Ajde, šta se stidiš? Jedi. Evo, vidite, ljudi. Ajde ti mali, uzimaj. Imaju vruć pirinač, imaju sve. Sada miške. Nešto se svađaju. Kilo. Ja im dajem. Nema razloga da se svađaju. Jer imaju zaista dovoljno. Ovo je mali reži kao tigar. To je što se toga tiče. Nema bengalke. Mac, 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 mac. Ajde. Ajde, jedi. Tak. Zima je jaka, ljudi, što da vam kažem. Nema bengalca, nema bengalke, nema noga crnog. Dobro je tamo kod ovoge. Ovdje spavim kutijama. Ovdje je mnogo toplije, mnogo bolje nego napolje. Napolje je haos. Sad će oni gledati ovaj topli pirinač sa mesom. Meso, povrće, vidite kako je to dobro. Sad ću to ja da demonstriram da oni vide. Meci, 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 meci. Da vidim, da li će ona da vidi ova? Ajde. Tak. Sad će oni to da vide polako. Sad će oni da krenu to da, da jedu. Ljudi, to je to. To je samo to. Dejan Čupar, podržite ovo, subscribeujte, lajkujte. Šerujte, delujte i na taj način pomognite rad ovog kanala. To je samo to, ljudi. Sad će ovaj debeli da krene da jede. Dobri, dobri pirinač. Šta sam vam rekao? Samo da oni probaju. Da probaju, to je dobro, a izuzetno toplo. Ova, to će da rikta ovoga, crno-bela. Hoće da rikta ovoga jakog malog. Ali ne da se ovaj Jugović, kako je izuzetana jak. C-c-c-c. Reži mali opasno. Kao nikad reži. Tela je ova cicka crna. Da ga rihta, samo tako da ga rihta. Ajde. Ajde bre, jedi dole. Ti jaka, jaka crno-bela. Ajde, ima salame, ima sve. Njupaj. To je to. To je to, jedi. To je to, bio pro. To je, ljudi, to bio pro. Zima je kakva izuzetna. A jaka? Ti jaki bre, ti najjači mačak, kako si jak, kako si jak, kako si jak, ja jaki, jaki, jaki mali, izuzetno su jaki, ajde tamo, tamo, ne možeš vamo, moraš tamo da ideš, ajde beži tamo, imaš gdje da spavaš. Vidi ti njih. Vidi ti njih. Eto, ljudi, to je to. To je to, ljudi, Dejan Čupar. Ništa, oni će ovo da jedu ovdje, neka im. Neka im ovdje. To tu neka bude. Sada stiže i crno-bela. Crno-bela stiže. Sad će na to da proba, sad će na to da mažnjava. I dobro, dobro da jete s nama. Aj se mali igra. A
ima i oni tu posle kutije, ima i gde će da dremaju, da spavaju, da se igraju i to je to. A debel jak, koliko si jak. Jedan čupa art. Pozdrav. Zapratite ovo, subscribeujte mi, lajkujte, šerujte, delite, ljudi, i to je to. Dejan Čupa Art.